Drugi septembarski dan u Staroj Pazovi bio je u znaku likovne kolonije, koju je Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova organizovalo po 12. put. U holu i na prostoru ispred Bele zgrade, kao i u parku Staropazovačke gimnazije, stvaralo je 28 umetnika iz Mošorina, Rume, Karlovčića, Beograda, Bačkog Jarka, Novog Sada i doneli su motive prirode i zavičaja, vesele boje i pre svega dobro raspoloženje. Ja sam i pristupio Udruženju likovnih umetnika ovdje u Staroj Pazovi, koje je jako dobro organizovano i pruža ono što fali umetnicima. Imamo znači jako dosta lepih motiva, Srbija je jako lepa i upravo ja radim jedan motiv ovdje sa naše podnemlja iz Srbije. Ja sam inače po struci scenograf, tako da opet se može povezati pejzaž, Dunav, scenografija koja se menja iz dana u dan, nepresušan izvor inspiracije i dva života još da živim, ne bi naslikao sve što je tamo lepo. Celodnevno druženje umetnika koji već godinama odlično sarađuju počelo je još u prepodnevnim časovima, a svaki od umetnika koji su učestvovali na koloniji poklonio je organizatoru po jedno svoje umetničko delo. Mi tradicionalno i sarađujemo sa tim starim, proverenim prijateljima. Pre svega, jesu prijatelji i dobri ljudi i odlični slikari. Svi su raspoloženi, inspirisani, već su neki odradili svoje slike, tako da sve nam je išlo na ruku. Likovnu koloniju u Staroj Pazovi i ove godine je podržala lokalna uprava opštine Stara Pazova.